Mene... Dobri moj... Ne možeš da prevariš kada je lažno za broj telefona. Zašto to radiš ako ti nisi stvarno spreman? Vidi. Već sam ti rekao da ja u takvoj situaciji ne znam da li mene neko posmatra. A ne bi bilo dobro ni po moj, ani po tvoj ugled s obzirom na to da si stalno sa mnom, da, ako me neko posmatra, shvati da sam u roku od 60 sekundi oterao devojku od sebe. Nego reci mi, da li ona bila glupa ili si ti opet bio loš? Devojka, u ovim slučajima. Slučajima zavođenja od strane muškarca. Nikako ne može da bude glupa. Kada mi kažemo da je ona glupa, onda obično mislimo na jednu od sljedeće dve stvari. Prva opcija. Ona ne shvata da muškarac s njom ima namere seksualne prirode. Druga opcija. Ona shvata da on ima namere seksualne prirode, ali ga odbija. U prvom slučaju, jednostavno nije na njoj da razmišlja o tome da li on ima namere seksualne prirode, već je na njemu da to na otvoren, ali na pravi način pokaže. U drugom slučaju, kada ona shvati da on ima namere seksualne prirode, ali ga odbije, opet je krivica njegova. Jer je najverovatnije bio loš u izražavanju svojih, jeli, namera seksualne prirode. Bilo kako bilo. Kad mi kažemo da je ona bila glupa, istina je da je ona nas na ovaj ili onaj način odbila. A to što mi nju nazivamo glupom, to je samo naš način da se izborimo sa tim da smo bili loši. Što nas dakle dovodi do toga da si ti bio loš? Ja nisam bio loš. Čekaj, ti sve znaš šta ti pričaš? Ti prihvataš da se sve svodi na to, da ili je ona glupa ili si ti loš, i onda kažeš da ona nikako ne može da bude glupa i da kad god mi kažemo da je ona glupa, u stvari smo mi bili loši. A na moje pitanje da li ona bila glupa ili si ti bio loš, ti odgovaraš da niti ona bila glupa, niti si ti bio loš. Baš tako. I tvoja teorija stoji? Moja teorija stoji. Dobro, ajde. Reci mi bar šta se dogodilo tamo. Probao sam ovdje u for. Šta si probao? Probao sam ovdje u for. Ajde, nazovimo to forom. Nisi joj veljda tek tako tresno u lice? Nisam, šta ti, nisam lud, vidi. Znaš da me je gledala večeras. Znači imam pravo da joj priđem. E, prišao sam joj kad je sedala za šankom. Sjela sam stolicu razmakla nje. I kažem, može jedno pivo? Ponudio si da je častiš pivo. E ona kažem, si često ovdje blop? Šankira pitaš je li često na svom radnom mjestu? Pitam devojku. Sjela, i? I to je to. Ostatak fore znaš. Nažalost. Vidi, te tvoje forice i to što radiš. Mislim da bi trebalo prestaneš sa tim. Jer da ti Ogi nije rekao da je njemu uspjela ta forica, ti ne bi ne pokušavao ni nju, ni milion drugih glupih forica koje ti svakako ne uspevaju. A da si samo malo samosvjesniji, pa ti bi se oslonio na sebe i na ono što već imaš. I lepo i pristojno bi razgovarao sa devojkama. Bih da od toga ima vajde. Pa ja ne vidim zašto ne bi bilo. Nema, jednostavno nema vajde. A ti onda idi pa valji te tvoje glupe forice. Tako ti nikad ne uspevaju. Ono što hoću da ti kažem, čoveče, jeste da patimo. I ti, i ja, i dobar deo muškaraca. Nekakvog kompleksa da po svaku cenu postanemo neki masovni jebači. Pokušavamo da jebemo tako što izigravamo nekakve Don Juane sa plićim ili dubljim poricama, kao što ti radiš. Ali, samo izigravamo Don Juane. Jer u bilo kakvom Don Juanstvu nemamo pojma. Ili, pokušavamo da jebemo tako što se oslanjamo na status. To pre svega na pare, kao što radi većina idiota. Naravno da sa jedne strane ti moraš da je zavedeš. I moraš nešto da pričaš. A to znači da moraš moći umeti makar lepo da pričaš. I naravno da je sa druge strane poželjno ako imaš neki status ili para. Ali dokle god te dve stvari posmatraš kao presudne, nezavisno od onoga što ti jesi, ti si samo jedan primjerak debila, ti si debil koji balavi nad pičkom usput propuštajući sve što je iole bitno u životu. A pičku svakako ne dobiješ. A i kad dobiješ tu neku jadnu i bednu pičkicu, i dalje ostaješ debil. S tim u vezi, ja kao jedini način da ti, pa i ja, dakle da mi, dođemo do nekih devojaka koje se računaju, dakle kao jedini način vidim ostvarivanje nas dvojica u nekim bitnim ulogama.
Jer budimo realni. Pametni smo, načitani, prosječnog izgleda, imamo zdrave stavove povodom žena i muško-ženskih odnosa, ali fali nam to, fali nam neki status. Dobro, razumijem te. A šta bi bio taj naš status? A što se sad potpuno uklapa u čitavu priču, a priča je dosezanje statusa, a ne glume, već ozbiljan rad na dosezanju statusa, a opet relativno brzo. Ono što hoću da te ubedim jeste da treba snimimo film. Opet o filmu. Rekao sam ti već ranije, ne ide to tek tako da ti snimiš film. A i ne razumem otkud to, što da snimimo film. Zato što pod jedan, mi volimo filmove, pod dva, imamo odlične ideje za filmove. I onda bolje nam je da radimo nešto što volimo i što koliko toliko umemo da radimo, nego nešto potpuno novo. Prvo, naše ideje uopšte nisu dobre ideje. Drugo, to što ja i ti volimo filmove, ne znači da znamo da ih pravimo. Ja bar ne znam, niti me to zanima. I moraš da shvatiš nešto, nije lako napraviti film. Ne znam niko bi ti dao pare. I iskreno, mislim da ti ne znaš mnogo o filmove, ako uopšte i nešto znaš. Ali dobro, kad već pričaš o filmovima, jel znaš koji je onaj tamo tip? Onaj pijeni što spava. Ne znam. Hoćeš da snimaš filmove, hoćeš kod nas da snimaš filmove, a ne znaš koji je taj tip. Dobro, ajde, reci mi, imaš li ti uopšte ideju za taj film? Pa zapravo imam. Jel se sećaš kad smo pričali o tome kako bilo da napravimo film u kome bismo se igrali žanrovima? Prelazimo iz jednog žanra u drugi. E, pa imam ideju za jedan takav film. To je detektivska priča, malo čudnija, zato što, pazi, to je mladi lingvista, vidno uznemiren, ide ulicama. Dobro. Pošto ja znam ko je gospodin, šta kažeš da odemo i da njega pitamo šta misli o tvojoj ideji? Ej, nemoj! Ne, ajde, da mu ispričaš isto kao što si meni ispričao. Oj, ti, gospodine velikih ideja i protivniče sitnih forica. Popović? Gospodine Popović? Ciko? Gospodine Popoviću, stvarno, najiskrenije mi je žao što sam vas probudio. Jel može jedno pivo? Može, kad njoj da rakije. Ja si često ovdje u blopu. Ja sam. Pođi sedi ovdje, pođi. Dobra si riba. Hvala. Hoćeš da se nađemo nekada, Blame? Imam verenika. A kako ti je sa verenikom u krevetu? Molim? Ono da se praviš kao da me nisi čula, pitam. Kako ti je sa verenikom u krevetu? Dobro, samo da upišem tvoj broj telefona. Hvala ti najlepše, samo još da s rukom. Izvini. Jel shvataš o čemu ti pričam sve vreme? Ne. Dobri moj. Shvatam. Ne možeš da preveriš kada je lažno. Možeš da me razumeš. Ne, baš zato ti kažem da treba. Baš zato ti kažem da ne treba. E pa stvarno te ne razumijem. Ja tebe ne razumijem. Drage moje dame, izvinite što ste me čekale. O čemu ste pričali? I zašto se svađate? Pričale smo o tome da li Jelena treba da prevari svog dečka.
I, dokle ste stigle? Do toga da ne treba i da o tome nećemo da razgovaramo. E, ja verujem da hoćemo da razgovaramo. Ali budući da smo o tome toliko razgovarale, drage moje dame, ako ste raspoložene, a ja jesam, mislim da je vreme za konačno unakrsno ispitivanje. O da, o da. Dakle, moje dame, pokrećem postupak u tome da li ovde prisutna optužena, optužena za upropaštavanje svog života, treba da prevari svog dečka. Kao što znate, kada se u našem malom društvu pokrene sudski postupak, onda on ima veliku snagu. Izražava najiskrenije stavove učesnika. Sad, presuda naravno nije obavezujuća, ali ona kojoj je presuđeno treba da je vrlo ozbiljno uzme u razmatranje. Tužilaštvo, izvolite. Hvala. Dakle, da počnemo od osnova. Koliko dugo ste bili u vezi sa dotičnim? 3 godine i 2 meseca. Kako biste opisali svoj odnos sa dotičnim? Pa volim ga. Prigovor. Pitanje nije bilo da li optužena voli svog momka, već kako bi opisala njihov odnos. Prigovor se prihvata. Molim optuženu da tačno i jasno odgovori na pitanje koje joj se postavlja. Onda ne znam kako da odgovori. Dozvolite mi da preformulišem. Da li ste za te 3 godine i 2 meseca bili srećni u odnosu sa dotičnim? Da. Koliko puta je dotični momak u proteklih 3 godine i 2 meseca imao iskoristivu erekciju? 10 puta. Da li je dotični momak to posmatrao kao problem? Nije. A da li ste vi pokušali da razgovarate s njim o tome i kako je on reagovao? Jesam, ali nije želeo da razgovara o tome. Dakle, da li se onda može reći da dotični nije vodio računa o vama i da nije imao sluha za vaše potrebe? Pa po tom pitanju može se reći. Da li vas je njegova nesposobnost da dobije erekciju često povređivala i da li ste zbog toga bili nesrećni? Da. Nemam više pitanja. Hvala vam, Sim. Pre nego što pređemo na završne reči, htela bih samo da naglasim da okrivljenoj uopšte nismo ostavili mogućnost da ona jednostavno raskine sa svojim dečkom. Ali o tome ona može da se izjasni u svojoj završnoj reči. Izvolite. Hvala. Nema šanse da ću da raskinem sa njim. Ja njega mnogo volim. I bez obzira što nije dobar u krevetu i što ga to ne zanima, nema veze, ja njega volim. I ne želim uopšte da razmišljam o tome da ga prevarim. I to je sve što imam da kažem. Hvala. Reč ima tužilac. Izvolite. Ja znam da ti njega voliš. Ali mi se već duže vreme čini da ga voliš kao druga. Ja sam verena. Ja svog verenika volim kao druga, kao najboljeg druga. Ali u našoj vezi ima i strasti i zaljubljenosti. Moje pitanje tebi. Ne kao optuženoj u ovom procesu, već kao mojoj prijateljici. Da li si ti zaljubljena u njega? Ja jednostavno neću da ga prevarim. Dobro, ali odgovori nam da li si ti zaljubljena u njega. Ali neću da ga prevarim. Ja sam donela presudu. Ta presuda tebe naravno ne obavezuje i nećemo više da te pritiskamo. Ali nas dve se zapravo u potpunosti slažemo. Tvoj dečko jeste i lep, i pametan, i obrazovan, ali on jednostavno ne brine o tebi. Ne brine o tebi kao o seksualnom biću. Pa vaša i veza je sve vreme bila drugarske prirode, ta veza nije ni bila prava veza. Zato sam ja donela sledeću presudu. Ako već nećeš da raskineš s njim, onda ga, brate, prevari. I nemoj na to da gledaš kao na neku nemoralnu stvar. Jednostavno ti treba ventil. I funkcionalan kurac. Pa ni naša nedavno verena drugarica nije... Bog zna kakva svetica. Bog zna da nisam. Ali shvatite da ja ne želim da ga prevarim. E, onda ti predstoji prvo pravo iskušenje. Ah!
Popoviću? Gospodine Popoviću? Ciko? Gospodine Popoviću, stvarno najiskrenije mi je žao što sam vas probudio. A zašto si me onda probudio? Pa, gospodine Popoviću, bar je jedno od onih mesta u kojima ljudi ispoljavaju osnovni stepen socijalizacije. Sa jedne strane, vi ste večeras zaspali. A to znači da ste uskratili sebi večerašnju dozu socijalizacije. Sa druge strane, ja znam da ste vi popularan glumac, fotografije, autogram, sve to razumijem. Međutim, ja vama nisam prišao na ulici, već u baru, gde ste svojom voljom i sa čim posetiocima biste imali kontakt, čak i da niste poznati. Na kraju, ja vama nisam prišao ni po autogram, ni po fotografiju. Ajde, pređi na stvar, molite. Na stvar? Znaš šta, mali, probudio si me, ne tražiš fotografiju, nećeš autogram, znači, tražiš nešto drugo. Ajde, kaži šta hoćeš, ajde. Da, izvinite, moj drugar hoće da snimi jedan film. E sad, on je hteo meni da ispriča tu ideju, a bilo bi dobro da prvo ispriča vama. E sad... Odličan scenario, odličan. Stavite to na papir i nemojte da brinete ništa. To mi se mnogo sviđa, to sa tim promenama žanra i to je odlično. To mi se isto mnogo sviđa, to je odlično ste to napravili. I, znate šta, to su, ja ću sad obiđem sve kafane, pošto ljudi koji se bave filmom, oni su svi po kafanama. Tako da nema da brinete, pomoć od mene je zagarantovana, sigurno. E, aj naplati, molim te, moje piće, moj viski. Evo ti zadrži kucu, molim. Hvala. Slušaj, dođe vam. Oni momci nek ti plate piće. Pazi da te ne zajebu nešto. Kakav film, kakve pičke materine. Boli me kurac za njihov film. Jasno? Jasno. Aj, prijatno, vidimo se. Prijatno, doviđenja. Momci, bit će to... odličan film. Hvala. Hvala. Thank you.
na to da gledaš kao na neku nemoralnu stvar. Jednostavno ti treba ventil. I funkcionalan kurac. Pa ni naša nedavno verena drugarica nije... Bog zna kakva svetica. Bog zna da nisam. Ali shvatite da ja ne želim da ga prevarim. E, onda ti predstoji prvo pravo iskušenje. Thank you.